Marš, govno jedno malo, kako te ne sramota? A kad te ujede lisica, onda ćeš doći Draganu da plakaš. Pa ćeš pitati Dragana da sisa, a Dragan neće sisati, da kažem, ujed. Nego onda zove Đoku pa nek ti Đoku sisa. Ko da sisa? Šta da sisam? Jesi ti normalan? Šta pričaš ti?